na Kosovu i da li bi se možda vratio da živiš na Kosovu s obzirom da si tu rođen? Ako može, poljubac od Joce. Evo, prvo poljubac je od mene. To je prvo. A drugo, radio sam ja dosta i na Kosovu i uvek se vratim tamo i gostovanja i sve. Naravno, kad bi situacija bila malo bolja nego što je sada, verovatno bi se i vratio, ali situacija je takva kakva jeste sada trenutno, tako da ne razmišljam trenutno o tome i kada bude bilo bolje, počet ću da razmišljam o tome. Ali u svakom slučaju tebi je ovde se vezano za posao. Da, u svakom slučaju meni je ovde centar sada svega i vezano mi je dosta stvari za posao, ovde sam i nove ljude upoznao, tako da i ne znam, jako teško pitanje, verovatno bi se i vratio, tamo sam i rođen, tamo sam živeo i vežu me lepe uspomene i detinjstvo, ali situacija je takva kakva jeste trenutno, tako da još ne razmišljam o tome. Budi ovde ako ti je ovde lepo. Pa, lepo mi je trenutno ovde. Ko zna, možda nekad. Pa, možda, u budućnosti se nekad nešto desi. Poznaš neku devojku iz inostranstva, zaljubiš se. Postaviš karijeru, sve zbog nje. Da. To obično muškarci rade, da? Obično, da. Nevena Milivojević, pitanje za Maju. Šta je u horoskopu? Ja sam jedan mali emotivni rak. Rakić, aha. Ali imam jednu opasnu škorpiju koja mi je onako vlada iz sjenke. Da. Inače mi je škorpija podznak, tako da me to izvlači. Inače sam horoskopski znak rak. To ti je dobro. Žene škorpije sve dobiju što požele. Jao, jeste. Pa eto vidiš. Da, to ti je dobro. Ajde, mogu tako reći. Mogu, da. Lepo ti je u svojoj koži, onda. Da, super. Za Damira, koliko ima godina? Ne mogu da ocene. Damir ima 25 punih. Tako. Mlad je počeo, pa da. A vi što ovo ni ja nisam, znam, svi ste stariji od mene. Mi smo isto godište. Isto smo godište, da. Ja sam malo starija, ali ne vidi se to. Ne vidiš uopšte. Sa 40 krenu u studiju, možda kad pravo da pustiš ti bradu. kažem. Da. Nije ni čudo što sam ostario mlad. Da, Damire, ti uopšte ne spavaš? Pa evo, sad nisam spavao pa slabo spavam zato što noću imam kreativni moment i uvek noću radim melodije, tako da, eto, onda vežem dan i tako. Pa dobro, kažu da geniji malo spavaju. Pa eto, hvala ti. Možda je to. Ne, Ena me uvek hvali, znači, do daske, tu ima nečega, ne znam šta se tu dešava, ali... Pravu si. Izabraću danas dan da ti saopštim svoje osjećanja. Mi smo privatno dobri i to mi je totalno cool. I pravo da ti kažem, Ena, stvarno nisam stigao, ali obećao sam malu pažnju za tvoj rođendan, pošto je bio. Ovom prilikom ti obećam da moraš da odvojiš jedan dan specijalan da idemo da proslavimo. Može. Neki lazin salaš ili nešto. Dogovorit ćemo se. Djelo. Hvala. Eto. I eto tako, dragi moji, to je ta privatna komunikacija za Jocu. Kada će nova pesma i ako može pozdrav od Maje i Joce? Evo, pozdrav. Može. Pozdrav i poljubac. Nova pesma će uskoro, to će biti singl neki, ali evo, iskoristio bih priliku da najavim jedan lep duet. Neću da otkrivam sa kim, ali verujem da će biti u sledeće godine će izaći negde februar, maj, tako da jako lepa pesma i mislim da će svi da se iznenade. A pošto ti je otac kompozitor, je li to tebe opredeljuje samo za njega ili sarađuješ i sa drugim kompozitorima? Ne, naravno. Kogod ima dobru pesmu, ja sam voljan i da čujem i naravno i da snimim i sve, to nema veze. Nisam ja nekim ugovorom vezan od moga oca, samo po familijarnoj osnovi. Po rođenju. Ali naravno, uvek volim i da čujem i druge pesme i od drugih kompozitora. Naravno, nekad u nekom momentu imam neke bolje ideje, tako da nisam vezan samo za njega, naravno. Dobro. Ajde dok mi čekamo taj novi singl, da mi čujemo ovu tvoju pesmu koju ćeš nam danas izvesti ovde kod nas na podijumu. A pesma se zove? Pesma se zove Zapiši dan kad sam za ljubav molio. Wow. Ajde da čujemo, jedno čekam. Zapišite to. Zapišite to.
da dugo traje. Maksima Lučani. Šta ćemo sad da radimo? Moment Express Fix. Fiksiranje bez bušenja. Moment ti daje moć. PDV na sve. Na kuću, kućicu, kućicu i kućicu. Na gumu, gumicu i žvakaću gumu. Na krupnu divljač i sitnu boraniju. Na kola, kolica, svilu i kadifu. Na retku biljku i na gusti sok. PDV na iglu, pa i na lokomotivu. PDV na sve. Samo u VIP-u svaki novi postpaid korisnik dobija popust u iznosu PDV-a na mesečnu pretplatu u naredne 2 godine. VIP, druga priča. U ovom kolu Loto premija 2.350.000 evra. Igrajte Loto. Promukli ste, kašljate, boli vas grlo, prehlađeni ste. Probleme sa grlom rešite na potpuno prirodan način. Lubenica. Prirodno. Nije hemija. Prirodno, a jako. I zato rešava upalu, obnavlja sluzokožu, jača imunitet. Lubenica je prava stvar za mene, prava stvar za nas. Lubenica, za negu zdravog i pomoć bolesnom grlu. U apotekama. Milka sa lešnicima i Milka sa lešnicima i suvim grožđem za samo 99 dinara. Moje ime je B. Super B. Dis, vikend akcija, svinski but BK 1 kg 549, banane 1 kg 109, rubel 3 kg 299 i još 20% popusta na ceo asortiman zimnice. 20%, pa ti vidi, Dis, kupit ćeš više. Zašto milioni žena biraju Revitalift od L'Oreala Paris? Zbog njegove ultra efikasne formule. Manje vidljive bore, zategnutija koža, konture lica su redefinisane. Rezultat, izgledam 5 godina mlađe. Kao i ja, verujte na broj 1 protiv bora u Francuskoj. Revitalift od L'Oreala Paris. Muče vas gasovi u stomaku, grčevi u stomaku, nadutost u stomaku, nervozan stomak. Flobijan je potpuno prirodan preparat. Jedna kapsula Flobijana dnevno olakšava sve tegobe nervoznih creva. 9 od 10 ljudi osjeća jasnu razliku. Flobijan smiruje creva. U apotekama. Ski Beogradski. Beogradski igrački centar vrši upis novih članova. Hajdemo, deco. Eci peci pec, ti si mali zec, a ja mala prepelica, eci peci pec. Dobro, vas troje u auto, a vas dvojica idete pešice. O, ne. O, da. Idemo. O, kako je? Deca su naše najveće bogatstvo. Novi Dacia Logi za bogate ljude. Već od 9.600 evra. Upoznajte ga bolje u Dacia salonima tokom nedelje otvorenih vrata. Dođi kad pomisliš da kasno je, jer menjao se svijet, al bez mene. Predugo mi korak osmeh prkosi, kradem vazduh ulici. Dođi kad pomisliš da kasno je, jer zaborav na tebe ruku ne diše. Uzao smo lutali posluđeni, a jedno drugom suđeni. Višak kilograma. Čemu dodatno opterećenje? I kako se ovo rešava? Budite spremni da podvučete crtu. Herbafast koncept. Samo jedna kapsula dnevno. Jedinstvena biljna formula sagoreva masti, smanjuje apetit i stvara osjećaj sitosti i zadovoljstva. Ostvarite sav svoj potencijal. Herbafast koncept je koncept života. U apotekama. Instant akcija Forma Ideale samo u petak i subotu 12. i 13. oktobra uz više od 20 artikala na sniženjima i do 40%. Forma Ideale. Glade Microspray sada ima nov modern dizajn. Tako da svuda u vašem domu možete uživati u trenutnoj svežini. Stop! Jovo! Šta ćeš ti u mojoj reklami? A tu sam imao neko snimanje, pa zamirisa Don Kafica. Zamirisala, a? Ako Jova laže, nos ne laže.
Aroma Expert, jedinstveni zatvoreni sistem prerade kafe koji savršeno čuva neodoljivi miris i pravi ukus Don kafea. Pokreni svoju energiju sa novim mirisima Hera gelova za tuširanje. Hera, pravi izbor, prava nega. Da dugo traje. Maksima Lučani. Večeras od 21:15 gledat ćete novi Grand Show koji će biti posvećen isključivo duelima. Učestvuju Darko Martinović, Milica Pavlović, Nikola Nešić, Katarina Živković, Ljupka Stević, Aleksa Radenković, Nikolina Kovač, Saša Kapor, Vanja Mijatović, Mirče Radulović, Allegro Band, Nadica Ademov, Adil i Andreana Čekić. Zatim lutajuća kamera predstavlja novu epizodu o kuvanju i naravno novi šampioni. Broj 21 je Janković Zvonko, Sombor, 50 godina. Čekamo vas. Evo je Laza. Da? Krenuli, smo, da. Da, mi smo se baš zapričali. Sve vreme smo se plašili da nas ne uključe, pošto nisu bili razgovori za javnost. Da, za javnost. Nije, pa šta. A sad umalo se desi. Super pozitivno, bitno je da je pozitivno. Tako je. Da se pozitivne budalaštine. Da. Tako je. Evo kaže Jadranka Filipović, pozdrav za Maju, drugarice Jace iz Bratunca. Ponekad dolazi na kafu, poželjeli smo li se. Jao, hvala ti puno. Doći ću opet, obećala. Ljubim je puno. Dobro, obaveza, CD, evo sad kreći. Sada sve gori. Sada samo posao. Da. Nego šta. Adriana Anatanasković, pozdrav sve u studiju. Pitanje za Jocu, da li se druži sa Milicom Pavlović? Pa, pre smo se više družili, jednostavno imali smo više vremena, sad malo slabije iz prostog razloga što i ona radi dosta i ja radim dosta, tako da ne stižemo. Ali kad god nam obaveze to dozvoljavaju, mi se i vidimo i popijemo kafu i... Jel si ti ona bila favorit u Zvezdama grada? Pa nisam imao nekog specijalnog favorita, pravo ti kažem. Dopada mi se to što radi, kao i mnogi kandidati te godine, ali nisam imao nekog specijalnog favorita, stvarno. Sad da mi se neko baš dopao. Anđela Janković, jel se meni čini ili se Joca ugojio? Puno pozdrava za sve, posebno za Jocu, obožavam ga. Nisam se ugojio, sigurno. Evo, ali te obožava svakako. Bez obzira, hvala. A šta sam ti ja rekla kada si ušao u studio, da si se... Da sam se prolepšao i pitala si me odmah da sam se zaljubio. To te pitaju i ljudi na Facebooku. To me svi živi pitaju. Da. Pitanje za Jocu, Kristina Kiki. Kada će nova pesma, to smo rekli, i da li ima devojku? Devojku nemam i nisam zaljubljen. Nisi zaljubljen. Ali vidiš da te svi nešto pitaju. Možda je to nešto... Kratko, jasno. Možda ti nisi ni svestan da si se zaljubio jer stvarno si se prolepšao. Pa dobro, ne mora čovjek da se zaljubi da bi se prolepšao. To je istina, ali ovako nekako... Može nešto drugo da ga ispunjava da bi se prolepšao. Tu smo, znači. Šta te to drugo ispunjava? Ajmo da vidimo. Ko volim da se kockam, ne? Sad ćemo dalje, sad ćemo da te... Sad kreće ribanja. Kreće sad. Dobro. Pa nije, ispunjavaju me neke druge stvari. Koje? Pa, na primjer, rad, ispunjava me dobro društvo oko mene. To me ispunjava me to. Ne mora uvijek da me ispunjava ljubav i svako da ispunjava ljubav da bi on se prolepšao, da bi mu sve bilo lepo i super. Nekad kad je po ljubavnom planu super, nekad nešto drugo nije super. Da, ali kažu kad ti ide u ljubavi, onda ti je lako za sve. Jeste, ko ima sreće u ljubavi, nema u kartama. Pa, tako je. Ti si sad u fazi da su karte bitnije. To mi je nešto čudno. Juče sam dobio, kao daš. Evo, Đorđević Lepa.
to je koleginica Majina. Da, kaže ovako. Najljubaznije vas molim da obavestite Damira Handanovića da ga ne gledamo, da uopšte nije brat i da uopšte nema 5442 hita u najavi. Pozdravljamo Đorđević Lepu. Mi smo i radili Idem sad pesme, mi smo drugari i tako dalje i pozdravljamo ovom prilikom i nju i Stevu. Pozdravljamo i mi Lepu. A imamo telefonsko uključenje. Halo, dobar dan, ko je sa nama? Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Veliki pozdrav za sve u studiju, najveći pozdrav i veliki poljubav za Josu. Hvala. I pošto sam čula da nema devojke, mogu ja da mu budem devojka. Može, ostavite broj režije pa ćemo vam se javiti. Naravno da se šalimo. Da li bi Josa mogao da mi pošalje CD sa autogramom ili barem poster sa autogramom, tako nešto? Može, naravno, samo ako možete da ostavite podatke režiji, nikakav problem. Kao i za ovo isto. Nije problem. Za sve ostavite broj. Poslije će ovaj oca sve. Zapišite mi broj. Od Buta, tako se zove čovek ili žena na Twitteru i kaže. Vrh mu je. Da, odlično je. Pitanje je isto zanimljivo. Pitanje za Maju. Da li je tačno da ima privatan video? Koji imam? Imam jedan u dnevnom boravku. Imaš privatnost nastupa i... Da, imam jedan u dnevnom boravku, jedan imam u kuhinji, znate, kad kuvam pa da mogu da gledam. Jedan imam u kućoj sobi, jedan u dnevnoj sobi. A da pređeš na DVD ipak? Pa nekad. Bolje kvalitet. Kvalitet, tako je. Stari kvalitet, jeste. Nenad, pitanje za kompozitora. Šta je enharmonska modulacija? Pozdrav. Šta je enharmonska modulacija? Pravo da ti kažem, to bitno za... Da, je to bitno iz kog tonaliteta, šta, dominanta, ne razumem. Da, pa dobro. Preskočit ćemo. Ja sam htjela da ti postavim to pitanje, jer apsolutno nema pojma o čemu se radi. Imamo telefonsko uključenje. Halo, dobar dan, ko je sa nama? Ema, zdravo. Zdravo, Rašo. Kako si? Odlično, kako ste vi? Nije lošo, super. Drago mi je. Ovako, imaš prave goste. Hvala. Kao i uvek, najviše bi pozdravio gospodina Jocu i molim je drugi put i gospodina Damira. Hvala. I da pitam gospodina Damira, da li će krenuti očevim stazama da počne da peva s obzirom da lepo komponuje, a Jocu bi pitao šta misli o novim zvezdama Granda. Hvala i prijatno. Hvala mnogo, Rašo, na pozivu. Hvala puno na pitanju, Rašo, pozdrav veliki. Hoćeš ti prvi? Ko će prvi? Pa ko će prvi, ajde. Pa evo ti, ajde. Mlađi mi je prednost. Ne znam, mislim da ne, zato što nemam dovoljno vremena, ja kažem, kao baviš se jednim poslom, onda to ganja i to juri da tu budeš number one. Možda u nekoj budućnosti nikad ne reci nikad, što se kaže, ali trenutno ne vidim sebe tu. Stvarno dosta vremena provodim u studiju i još ako bi trebao da radim pesmu za sebe, mislim da bi to trajalo, znači jednu pesmu bi radio sigurno 6 meseci i bilo bi strašno, tako da za sada ne. Dobro, evo ja da odgovorim. Pratio sam iskreno samo koliko sam mogao ženski deo ekipe. Ja se izvinjavam momcima, novim kandidatima Zvezde Granda, stvarno njih nisam uspio da pratim, ali ženski deo ekipe sam malo pratio. Da se pratio ili gledao? I pratio i gledao. I pratio je kao pravi džentlmen, ponudio svoj sako kad je devojci hladno, ispratio. Tako, sve je ispratio. Samo mi je čudno što svi smo pratili samo žene. Možda se tako nekako... Pa namesti se tako, ne znam, nekako, taj termin mi odgovara najviše. Da, taj termin. Taj termin mi najviše odgovara, šalim se. I tu sam vidio par koleginica sa kojima sam i radio i stvarno želim sve najbolje u daljem toku takmičenja. Eto, to je odgovor, tako. Nemanja Stankov, za Maju pitanje na koga je toliko lepa, jer devojka je stvarno prelepa. Pozdrav svima i naravno poljubav za Maju. Hvala na komplimentima. Pa, vjerovatno na majku. Na mamu. Kažu svi koji nas poznaju da dosta ličimo. Dobre. Bolje je da devojka pouče na mamu, jel? Pa dobro, što da ne, ako je i tata lijep, onda je to svakako super. Šalu na stranu, imamo telefonsko uključenje. Halo, dobar dan, ko je sa nama? Halo. Dobar dan, izvolite. Halo. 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 Tu smo.
Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Frizer Mišel iz Zemuna. Milo mi i drago da pozdravim najlepšu voditeljku. O, hvala vam, Mišel. I šmekera, legendu Damira, mog velikog prijatelja. Da si, Mišel. I ocu švaleraša. Švaleraša. Hvala, pozdrav. Sad ćemo da vidimo šta to znači. Jel mogu Damira samo da ga pitam dvije reči samo? Uvek. Izvolite, zato ste i pozvali. Imate apsolutno pravo da pitate šta god poželite. Damire, pa kažeš mi doći, brate, da se malo ispričamo. Evo, dolazim čim ugrabim slobodnog vremena. Sad sam u trenutno nekoj guži, ali za nekih 20 dana, eto me. Mišela, jeste tu i dalje? Navrati mi uvek i pazi mi na ovu lepu voditeljku, molim te, pazi. To je legenda. Hvala vam. Samo da iskoristim još jednu reč, molim te, prepusti mi. Izvolite. Imam goste neke Piroćance, pa pozdravljam ceo Pirot i moje Zemunce pozdravljam. Posebno Krupac od Pirota. Sve Krupćance pozdravljam. Damire, dođi mi, čekam te. Hoću. Doviđenja. Ćao. Pozdravljamo i mi Pirot. Sad mi je probudio neke lepe uspomene. Mišel je inače bio moj verni slušalac sa radija. Sam ja pre ovo čemu se sada bavim, radio na radiju i on se uvijek prvi javljao u moju emisiju. On je frizer iz Zemuna inače. I stvarno je super, baš sam se oduševio sad kad se... Ja sam se oduševila, Mišel je potpuno uneo jednu dozu pozitivne energije. To je to, bravo. Jel' poznaješ? Ne poznajem čovjeka. Pa ne, pošto je rekao da si švaleraš, citirat ću. Pa dobro, čovjek možda sluti, ne znam. Pa ne znam, ali da ti se dopada to što ti te sluti? Da mi se dopada što je rekao sam švaleraš. Pa ne znam, ja za sebe ne mislim da sam neki švaleraš, nemam pojma. Dobro. Ivan Dimitrijević, recite Maji da je moj drug lepotan zaljubljen u nju. Pozdrav se u studiju sa Potkamijena. Super. Da. Maju, potpuno si oborila ovaj muški deo populacije sa nogu u smislu ljubavi, zaljubljivanja i ostalog. Šta će biti tek kada te budemo stalno gledali na televiziji i slušali? Ne znam. Kako ćeš se braniti? Pa neću se braniti. Neće oni mene ni dirati. A ako te budu dirali, nećeš se braniti? Ne. To su moji obožavalci. Naravno, šalim. Tako da u svakom slučaju je dobro što ih ima. I što prate moj rad, naravno. Divno je to, sve. A sada ćemo da pogledamo jedan kratak YouTube klip. Nešto ste nam zanimljivo poslali, pa da vidimo šta je to. Kažu da poznati kasne. Ovde ko zakasni, gubi. Jedna staza, jedan automobil, jedan pobednik. VIP Challenge u emisiji Top Speed, samo na televiziji Pink. Ove nedelje Željko Joksimović. Daj, meni malo dovoljno. 10:03, idem. Opet. VIP Challenge u emisiji Top Speed. Da se malo oladi mesto, pa ćemo ponovno. Samo na televiziji Pink.
Zanimljivo. Zanimljivo. Jako zanimljivo. Jako zanimljivo, ali stvarno ono... Ali ne pokušavajte ovo kod kuće. Stvarno. Ono što želim da vam prezentujem sada, vama, a i naravno našim dragim gledalcima, je knjiga Svetlo između okeana, izdavačke kuće Laguna. I sada ću vam kratko pročitati nešto o ovoj knjizi, pošto ćemo imati prilike da vidimo na sajmu knjiga, a Maja Berović će imati tu ekskluzivnu priliku da pročita knjigu pre sajma knjiga. Hvala ti puno. Ti meni uvijek poklanjaš knjige, tako da hvala ti srce. Pa da, uvijek si jedina dama. Ja ću tebi pokloniti CD kad izađe. Može, dogovorili smo. Ovih dana imaš CD. Može i novi CD i nekoliko starih. Kao, može, imaš neke minđuševe? Hoćeš ove? Šalom na stranu. Evo ovako kaže, ukratko u knjizi, Margot Stedman je pisac. Duboko dirljiv roman sa neobično zanimljivim likovima koji traže životni putokaz u svetu gde nema pravog odgovora, gde je pravda za jednog, tragični gubitak za drugog. Posle 4 potresne godine na Zapadnom frontu, Tom Sherburne se vraća u Australiju i zapošljava kao svetioničar na Janusovoj steni na gotovo pola dana putovanja od kopna. Na to zabačeno ostrvo na koje brodić za snabdevanje dolazi tek jednom u svakogodišnje doba, a dozvole za odsustvo na kopnu dobijaju se u najboljem slučaju svake druge godine. Tom dovodi Izabelu, svoju mladu, odvažnu i privrženu ženu. Nekoliko godina kasnije, nakon 2 pobačaja i jednog mrtvorođenja, ožalošćena Izabela začuje dečiji plač u vetru, jedan čamac se nasukao na obalu, noseći u sebi mrtvog čovjeka i živu bebu, dalje nećemo da vam čitamo. Možete da pročitate, tako je. Znači, pravac u izdavačku kuću Laguna po knjigu Svetlo između okeana ili pak posetite štand izdavačke kuće Laguna na sajmu knjiga. Da čitamo mi vaša pitanja, odnosno pitanja za vas. Da čitamo, da. Ljubica Maraš. Pozdrav za sve, ali najviše za Jocu. Puno ga volim, stalno ga pratim, znam u svaku pesmu. Ako može da mi kaže da li će možda nastupati u Podgorici i kada? Pa u Podgorici tek sledeće leto, mislim da smo završili sada trenutno što se tiče Crne Gore, ali svake godine neki standard je uvek da odemo leti tamo i imam uvek letni turneju. Čak sam ove godine bio najduže, sad sam bio 2 meseca skoro. Čula sam da je bilo puno posla ove godine. Znači, baš je bilo puno posla i baš sam prezadovoljan sam ovom letnjom sezonom. Tako da, ako bude nešto u skorije vreme, naravno, bit ćete svi obašteni. Jel mogu da se ljudi informišu na nekoj stranici na Facebooku ili na Twitteru? Pa ja uvek imam svoju Facebook stranicu na kojoj uvek objavim gostovanja, tako da svi koji žele da vide gde gostujem, da hoće da dođu, mogu da pogledaju na mojoj stranici. Spaso Jović. Maja je trenutno najpopularnija pevačica u Bosni i Hercegovini. Ako ovako nastavi dalje, brzo će stići do samog vrha estrade. Pratim te od početka karijere, imam tvoje 3 CD-a, jedva čekam da kupim ovaj 4. Ako možeš, otpevaj moju omiljenu pesmu Ni za godina 100. Puno pozdrava. Hvala puno. Pa šta je rekao za CD? Da jedva čeka da kupi 4. A da kupi. Evo, hvala puno što pratite. Mislila sam da je pitao da li da mu poklonim. Ne, rekao je sam kupi. On zna koliko to znači u današnje vreme da neko kupi CD, pošto i vi to znate. Hvala puno srca. Katarina Živković, fan tim. Puno pozdrava za Maju, najbolja je pevačica mlade generacije, obožavam sve njene pesme. Pitanje za nju, koja pesma sa novog CD-a je njoj omiljena i ako može da otpeva pesmu Život uživo koju najviše volim. Ajde, nećemo sad da napravit ćemo da pošto imam mnogo pitanja, ja bi više volila da malo odgovaram više na pitanja. Pjevat ćemo drugi put. A što se tiče pjesama, pa ne mogu to da kažem, zaista. Ne mogu nikada da kažem koja mi je omiljena, zato što ja svaku pjesmu pažljivo biram, svakoj pjesmi se maksimalno potrudim, fokusiram se na nju kao da je jedna jedina. Tako da sve pjesme su mi kao moje djeca. Pa kao što kažu, kao moja djeca. Tako da ne mogu da izdvojim nijednu onako nešto posebno, zato što su mi sve drage i zato što sam u svaku unijela maksimalno sebe, maksimalno sve emocije koje imam sam prenijela na publiku kroz te pjesme. I ja inače kada biram pjesme moram negdje da je osjetim da bi mogla da je donesem na pravi način, to zna i Damir. Tako da zaista svaku pjesmu koju sam otpjevala sam iz srca i za svaku sam se onako vezala kao da mi je jedna jedina.
Pa ja imam predlog ono da mi vidimo tebe na delu. Može, evo ovo što ćemo vidjeti je moj novi spot. Gledaoci su imali prilike da ga vide na vašoj televiziji, vidjet ćemo ga opet. To je spot koji smo skoro uradili za pjesmu Mama, mama, koja već sada pobire onako sve aplauze publike, što mi je jako drago. Za samo 2 dana. Za samo 2 dana, da. Spot je inače radio Dejan Milićević, naš prijatelj koga ljubimo i pozdravljamo. Svi ga pozdravljamo. Zaista ga je maestralno odradio. Ja sam više nego prezadovoljna. Moja publika i poštovaoci moje muzike su zaista oduševljeni. Tako da vjerujem da i oni koji nisu vidjeli ovaj spot, kad ga danas vide, da će im biti onako super. Ja sam onda jedna od tih, jedva čekam da vidim spot. Nisi još vidjela, ne znaš šta si propustila. Pa evo sada da budem u toku i da budem in, želim da vidim. Pesma Mama, mama. Tako je, Mama. Slušam i gledamo Maju Berović. Bio mili, maštala o srećnoj bajci dok ga ljubim. Svakog gosta, noć mu dosta, nisam znala sad u suzama se budim. Osjetih se voljeno, a već je druga tu na mjestu moj. Mama, mama, spavam sama, dosta mi je svega, ne da mi srce slama, ne pitaj za njega. Mama, mama, spavam sama, ne traži ga tu, ove noći, negdje ljubim nju. Osjetih se voljeno, a već je druga tu na mjestu moj. Mama, mama, spavam sama, dosta mi je svega, ne da mi srce slama, ne pitaj za njega. Mama, mama, spavam sama, ne traži ga tu, ove noći, negdje ljubim nju. Ne plašiš se ničega? Da, danas je jako zanimljivo sa našim privatnim razgovorima što se uključujemo u studiju. Pozdrav za sve, Nada Amadeus Milošević. Pozdrav za sve, posebno za brata Damira. Da, svi te zovu brate. Brate, te brat. Svi bi da se s tobom pobratime. Super. Zašto da ne? To su sve moji prijatelji. Tako je. Pitanje za njega, gde nalazi inspiraciju za sve pesme koje piše jer su neviđeni hitovi? I P.S. divan si kad se smeješ. Hvala. Da. Možda Nada baš i ne želi da budeš samo brat. Ne, znaš ovako, gledaj, hvala, jednako. Kod kog zubara ideš? Da, reklam. Gde smo bre stali? Šta smo rekli? Potpuno te pomutila, Nada. Odakle ti inspiracija za tako dobre sve pesme koje pišeš jer su neviđeni hitovi? Da. Ja se setim Maje, ja se setim mene. Nisam znala da sam ti inspiracija. I to izlazi sama melodija, odmah i gotovo. Pa pazi, znaš kako. Šalu na stranu, ja
razmišljam o tome, bavim se tom pesmom, radim je danima i noćima, milion puta je menjam i tako dalje i tako dalje. Negdje inspiracija dolazi kad sedem za klavinovu kao i počnem nešto da svira. Znači, pa me povuče neka druga stvar ili neka atmosfera iz druge neke strane pesme. Ili, znaš, naslušam sam mnogo muzike, pre toga sam i radio na radiju, onda stvarno, znaš, imam taj neki osjećaj, sve zavisi šta ko hoće, jer za svakog pevača treba raditi namenski i stilski drugačije. Eto, i onda je samo malo tu problem u tom, ono kao prešaltovati se iz disco hausa u narodnjaka, pa da. Inače, eto, to je to u suštini. Pitanje za Jocu, kada će novi CD i gde mogu da ga upoznam? Novi CD, pa ne znam da li će uskoro, ali će biti jedan single, to sigurno u skorije vreme. A isto upoznavanje neko. Da. Pa dobro, ostavite podatke na Facebooku i nema problema. Broj pagera. Broj pagera i sve nije problem. I isto Nada Amadeus Milošević kaže: Maja, divna si i nove pesme su ti super i želim da ti postanu hit poput devojačkog prezimena. Hvala puno, pa ja se nadam da hoće. I pretenduju da budu dobre i slušane pjesme. Pa eto, kaže BM Besim, sve pohvale za pesmu Mama, mama, tako da već im se dopada. To je to. Hvala puno. Mi smo dali sve od sebe, i ja, i Damir, i čitava moja ekipa, tako da ja vjerujem u ove pjesme i to je ono što publika uvijek prepoznaje. Ja samo moram da iskoristim priliku da Maja i ja ne zaboravimo u celoj ovoj kolotečini. Jeste, mi smo se baš zapričali. Da, ja bih samo iskoristio priliku da pozdravimo Struju koji je radio aranžmane na moje melodije. Da pozdravimo Sašu Lazića, Dragana Brajevića, Jelenu Trifunović, Bojana Vasića, Peru Stokanovića i momka iz Atelje Traga. Znači, svi koji smo bili uključeni tu. Sašu i Bašu i Dejana Abadića koji su radili pjesmu Let Pico Slobodno, koja je već bila puštena kao najava za novi album. Tako da zaista moram onako od srca da ih pozdravim, jer oni su zaista onako dali sve od sebe, svoj maksimum i potrudili su se baš da ovaj album zvuči ovako kako zvuči i to je ono što će publika, ja se nadam, oberučke prepoznati i prihvatiti. Nadamo se da će biti tako, nema razloga da ne bude. Imamo telefonsko uključenje. Dobar dan, izvolite. Kuku. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ovdje je Nada iz Beograda. Izvolite, Nado. Želim da vas pozdravim sve u studiju. Hvala. Najviše Jocu, mog miljenika i mog favorita dok se takmičio u Zvezde Granda. Hvala puno. Mnogo mi je lep i sladak, ljubi ga njegova majka. Hvala. I da mi pozdravi tatu mnogo i da ga poljubi. Hvala, hoću. Hvala vam puno. Sve najlepše vam želim svima u studiju. Hvala. Hvala vam, Nado. Veliki pozdrav za vas. Hvala vam, Nado, što ste nas pozvali. Zovite nas i dalje. Ivana Blagojević kaže: pozdrav svima, Joco, super si i pošalji mi poljubac, naravno. Pozdrav do neba od Ivane iz Jarmenovaca. Sad vidio sam samo jedno pitanje, izvini, Jenče. Ovde, pitanje za Damira: zašto Bali Kerber ide na sever u pesmi Ljubav Katarine Živković? Ja radim muziku, to je melodijsku liniju, kompoziciju i aranžman. U tekstove se ne mešam jer stvarno, da. Na kraju, ja sam čak i Bilja Spasić koja je pisala taj tekst, ja sam je okrenuo posle 3 meseca i rekao: super ti je tekst, primjer za 20. gazme. Super je tekst od Milene. Znaš, jer nemam taj, obraćam mnogo pažnju na kompoziciju, to zna i Maja. Kompozicija i aranžman, kako će to sve da zvuči, kako će to produkcijski biti. I onda tu negde se gubim u tekstu dok ne sedem onako sad sa sobom odmoran i preslušam ili pročitam taj isti. Tako da, nemojte mene pitati, da. Zorana Smorić: pozdrav Joci, gledala sam ga na dvoru, ne mogu da verujem da je tako lepo vaspitan i normalan momak. Hvala puno. Hvala. Ovo je od lepših pohvala koje sam dobio. Hvala. Ono što mene zanima, niko nije postavio pitanje, evo ja ću da pitam Damira. Pitaj si ti nešto. Da, ja ću da pitam. Pa ne mogu da stignem, konstantno stižu pitanja i onda ja ne mogu da stignem da se raspričam s vama i da vas pitam sve ono što mene zanima. Ajde, uvali mi je. Mene zanima, Damire, ono što je aktualno sada, u poslednje vreme, u poslednjih nekoliko dana, na društvenim mrežama i uopšte u
ovim novinama online koje su na internetu, je ta pesma Goge Sekulić koju si ti radio za švajcarski predstavnika, ali tako? Ajde mi objasni nešto o tome, pošto ništa ne znam, samo sam videla. Goga je državljanin iz Srbije i Švajcarske, koliko ja znam. Koliko ne znaš? A koliko ne znam, znaš. I došla je na tu ideju da ja uradim melodiju i aranžman i Marina Tucaković da napiše tekst na engleskom jeziku. To smo uradili, prošli smo dalje. Nismo imali puno vremena, stvarno, ja sam bio guži Goga na svojim nastavima, Marina isto i nekako smo kao, da li ćemo, majmo kao da vidimo koliko možemo da uradimo u tom vremenskom periodu. I stvarno smo brzo odreagovali i bukvalno, znači, pesma je poslata, ako se u 8 završava ujutru. Konkurs? Da, znači mi smo postali bukvalno u 7:15. I prošli ste? Da. To je važno. Evo, stigli smo do samog kraja, samo želim da pitam Maju. Jelena Lazarević kaže veliki pozdrav za Maju Preslatka. Pitanje za nju, da li zna gde će pevati za Novu godinu? Pa evo ovako, što se tiče Nove godine, još nisu krenuli pregovori o Novoj godini, ali ono što je meni jako bitno i što moram da kažem pre nego što završimo emisiju... Samo brzo, imamo još 5 sekundi, evo kažem. ...je to da ja moju turneju počinjem sada, već 2. novembra u diskoteci Jill u Švicarskoj. Tako da, eto, ono što sledi je moja evropska turneja i po Srbiji, po Bosni i tako dalje i tako dalje. Divno. I naravno dolazit ćeš u emisiju Tačno Koda, pa ćemo pričati i o tome. Vama, dragi moji, hvala što ste bili moji gosti. Nadam se da ćete mi doći opet. Hoćemo naravno, pozdrav sve gledalce televizije Pink, hvala tebi. Hvala vama, dragi, što ste bili uz nas. Želim vam da provedete ugodan i lep vikend, da se odmorite, pa se opet vidimo u ponedeljak. Vi i ja se družimo u utorak. Prijatan dan, doviđenja. Ostanite uz kanal televizije Pink. Ćao. Ćao. Da dugo traje. Maksimal